Pozdrav ljudi, ja sam Marko i danas kao što vidite igramo Far Cry Primal. Dakle ljudi, nastavljamo sa Far Cry Primalom. Dakle ovu epizodu odmah snimam malo kasnije posle ove, to jest malo kasnije. Ajde recimo dan kasnije, ajde može. Zašto to recimo i tako nesigurno? Zato što kao što vidite, skoro sve sam craftovo, skoro sve skillove, to jest ne sve, ali evo, nešto sam unapredio skillova, dakle imam ove weapone, sve druge i tako dalje. Dakle, bukvalno sam no life ovu igricu, ono, toliko mi se sviđa igrica, ne mogu da verujem. I da, kao što vidite, imam ovog tigra, ali to nije običan tigar, dakle, znate, onaj običan tigar izgleda onako žut, šta već. Ovo je Blood Fang, valjda tako, Sabertooth. Znači ovo je najjača zver u igrici, dakle kao što vidite ovdje imam ga najjača zver, znači strength mu je na maksimum i speed mu je na maksimum. Šta ćemo u ovoj epizodi da radimo? Dakle idemo da lovimo ovog medveda. Ovaj medved, ja mislim da je jači od tigra, ali kao što vidite sporiji je i stealth mu nije baš najbolji. Ali mislim da je jači, tako da kad budemo išli na mamuti ili neke, znači iskoristit ćemo medveda, ovako za kampove ćemo tigra, zato što može brzo da trči i tako dalje. Dakle, gde se medved nalazi na mapi? Medved je, koliko sam ja vidio, vamo, okej, evo ga. Da, to je isto ta pećina, znači tigra smo inače lovili ovdje u ovom prolazu, a medveda sad lovimo u ovom prolazu. Dakle, verovatno onaj vuk na nekom, da, tu je na prolazu, ali mi u ovoj epizodi lovimo ovog ovdje medveda, Great Scar Bear. Ok, teleportovao sam se u neki kamp, dakle, sad idem samo ovako da zabeležim, ovamo, ok, i mi možemo, da, kao što vidite, možemo da vozimo ovog tigra, dakle, možemo one velike zveri da vozimo, dakle, idemo sada tamo, imamo 660 stopa, nije to puno, sad ćemo mi to za čas da dođemo. Dakle, znači, pažite sad magiju. Vidite ovo, 3, 4... Što je ovo, jebote, nisam stigao ni sad da kažem, a već smo se teleportovali. Ok, ovdje vidimo jednog medveda koji čuva u stvari ovu pećinu, mislim da je čuva, ali on je tu slučajno došao, tako da ćemo da ga skinemo. Ovdje hoćeš li... Idi prebeži! I krenuo ka nama čovjek. Izgleda ću morati da uzjašem, to jest da izjašem ovog tigra, ok, to je to, dobro, kilali smo medveda, neće nam tigar morati pomagati. Ok, dakle, ulazimo u ovu pećinu i sad ćemo da vidimo šta će biti. Dakle, onog tigara jeste bilo, znači priznam, jeste bilo malo mučno da ga ulovim. I gdje sad idem vamo, da, sjećam se, ovdje sam već prolazio. Dakle, da, onog tigra jeste bilo malo mučno da se ulovi, ali nadam se da medved neće biti nešto teži, mada jači je, ja mislim da je jači. Tako da, verovatno, mogu da očekujem da će biti teže da ga ubijemo. Ali, tu nam je ovaj tigar, tako da on će nam pomoći dosta, bar pola healtha će mu tigar skinuti, nadam se. I da, sad će da vidimo šta će biti, dakle moramo ovdje i zamke da postavljamo i svašta, tako da bit će stvarno zanimljivo. Prolazimo kroz tunele i šta vamo ima, okej. Ne, ok, što ovdje ima i sad ćemo da vidimo. Investigate the cave painting, ok, mi sad treba ovdje da vidimo kao šta tu ima zapisano, šta je nacrtano, pa da vidimo. Ok, ovdje vidimo medveda, vidimo ljude koji su pokušali da ga ulove valjda. I ovdje vidimo medveda koji je ubio sve te ljude. Bar tako je dešiprojem ove slike. Jebem ti, au. Ok, jako se čuje, znači tu je u blizini je i Great Scar Bear Hunt. Ok, krećemo. Use clues to track the Great Scar Bear. Ok, mi sad treba da vidimo po tragovima gdje je taj medved, ali ja ovdje ne vidim nikakve tragove. Ok, vidim na mapi zonu koju moram ući da bi našao neke tragove uopšte, tako da idemo sad tamo. Ok, već vidim nešto me napada ok, ovo je vuk običan, dobro, nije ništa posebno, ja rekao neki medved nešto. Ok, da, inače tu sa nama ovaj moj tigar, tako da ne bi trebalo da se brinem i ne bi trebali da imamo problema, napominjem, ne bi trebali. Ali to ne znači da nećemo imati, tako da, ok, ovdje vidimo već tragove, tako da pratimo sad to, valjda ćemo ga naći i, ok, ovdje šta je ovo? Ok, ovo su oni tapiri, valjda tako se zovu. Ok, našao sam ovdje i sad treba ovo da investigate, to je da istražim. Ashes hot hunter just leave. Ok, dakle lovci su ovdje bili kog sam skontao pa su brzo pobegli, zato što su vidjeli tog medveda, ok, tamo sam vidio tragove iza kamena. Dakle, ja čujem tamo neku dernjavu i viku, ne znam stvarno šta je. Ok, idemo ovako polako, dakle pratimo ove tragove i naći ćemo tog medveda i ubit ćemo ga i bit će naravno pripitomljen, dakle uspjet ćemo da ga pripitomimo. Ok, nastavljamo, pratimo tragove i ćemo ga konačno naći. Ok, ovdje vidim srušeno drvo, investigate, ok, šta sad? Bear fight hunters, footprints walk north, ok, idemo north, znači idemo ka nortu.
Ok, ide, kaže da je ovaj medved otišao kod nekih stojećih kamenja, tako. I sad ćemo da vidimo, ok, ovdje su vukovi, ovdje vidimo, ok, ajde killamo jednog vuka pa da ih uplašimo, zapravo uplašili su se odmah kad su vidjeli ovog tigra, ali nema veze. Ok, ovdje imamo još malo da investigatamo, dakle sad će Hunters Gather Strength, ok, Walk downhill, ok, sad bi stvarno već trebali da nađemo medveda, mislim, da li nam toliko beži. Da, inače, malo je glupo napravljeno, dakle tamo u pećini smo ga čuli, a sad dok smo izašli sve ovo se desilo, mislim, nema logike, ali dobro, ajde, nećemo sad da beži bre tigar, ej. Dakle, eno ga, ili ono medved? Ne, ono je kamen, Dakle, dobro, to nema malo logike, ali dobro. Sad ćemo idemo, opa, ovo je vuk ovdje, vuk smo skinuli, smo bar hitali, dobro, hitali smo jednog, čuo sam. Dakle, malo su se sad uplašili, neće nas više smarati. Dakle, koliko sad vidim, moramo ići tamo gore, tamo vidim na mapi. Dakle, nadam se da ću konačno stići do njega, ovo je stvarno pretarano postalo. Ovo medved, ne, ovo su oni jakovi, ne znam šta je to u stvari, ali jak se zove. Dakle, bacamo ovaj grappling hook i penimo se gore, tigre, ti dođi do nas, kako znaš, umeš tako da ne bude nas ostiti. Neće nas ostiti, doći on okolo, kao što vidite na mapi sad trči okolo. Onda ja sam uzeo ovaj grappling hook. Evo ih ovi iz Udama, da, inače ovi iz ovog plemena se zovu Udam. Znači, udamsko pleme, what the fuck, ja sam rekao pleme. Udamsko pleme, tako da, eto, naučio sam to, znači puno sam znanja dobio od prošle epizode. Dakle, zašto skupljam sada drvo? Zato što, dobro, imamo 32 drveta, moći ćemo da napravimo zamke. Da, dakle, treba nam drvo za zamke, logično. I, ok, ovdje pratimo tragove da vidimo šta sada ovdje ima. Idemo investigate, ovdje vidimo mrtvog lovca, kills are new, bear clothes. Pa naravno da je close, brate. Ok, prepare traps or search for the great bear scar. Ok, mi ćemo da napravimo zamke, dakle, ova paučina, kao ja sam to mislio da je paučina, ali zapravo je zamka. Idemo da napravimo zamke za medveda ovdje. Ok, postavili smo jednu zamku, idemo tamo drugu da vidimo i valjda ćemo uspjeti nekako da ga killamo. Dakle, on kad uđe u zamku, malo će mu štete naneti, ali što je najbitnije, zadržat će ga na neko vrijeme da možemo da bacimo koje koplje. Ok, imamo koplje, imamo ovo, imamo strela i craftovat ćemo još malo strela, dobro. Imamo 43 strele, to je ekstra i to će ga malo zadržati pa ćemo moći ono da ga ranimo malo žešći i naravno pošaljemo onda tigra i to je to. To jest sve to tačno ide kad ja zamišljam, ali sad kakvi ćemo biti u praksi. Ok, mislim da ovo se kreće, da, medved je gore. Čujem čak dernjavu glasova neki. Ok, i ovdje ćemo postaviti zamku da... Ok, vidim neke... Aha, ovo su ovi psi kao psi miševi. Da, inače to se zove doli, to sam isto ručio, nisu više psi miševi. Dakle, postavit ću i vamo zamku, ajde ovu još jednu i onda idemo da lovimo medveda. Zato što stvarno, ovo je jak medved i boga mi teško da ćemo ga moći bez zamke. Kako izgleda. Ok, pazite kako izgleda. Šaljemo tigra na njega i gađamo ga. Ne, promašio sam koplje, naglo je stao. Ok, pazite koliko koplje, skoro ništa damage mu ne radi. Da li je realno? Oh my god, da, mnogo je teže da se ubije nego tigar. Tigara, vidi bre, napada me, beže bre koliko mi damage skida. Ne, ovi udamci ga isto ga napadaju, tako da idemo, sad ćemo njega da, vidi, odmah sam promašio, ojde bre. Ok, njega sam skinuo ću i ovog da mi ne smetaju, ok, to je to. Pazi koliko tigar mi je bio težak dulema, pazi tek ovo, koliko ovo malo damage skidam. Ma da li me sprdaš, ok, idemo ovako, zapalit ćemo strelu i pogodit ćemo ga vatrom, čisto malo da nam pomogne oko damage-a. Tigar će nam sad verovatno umreti, tako da ću morati da idem u zamke da ga vodim. Ok, sad ćemo da ga killamo, ovako gađamo ga lukom i strelom, imam još 33 strela, dobro. Ok, ja ne znam šta se ovdje dešava, izgleda ugličalo što je dobro sa neke strane. Dakle, idemo da craftamo još ovih koplja. Ne! Izgleda nije ugličalo. Drž ga tigre, drž ga. Bijaj ga, ne da pobegne. Inače, ako pobegne, mislim da mu se healthy regenerišu, nisam siguran. Dakle, sad ga bijamo, pazi koliko on brz u stvari. I koliko, ok, ovdje mu je izgleda pećina njegova, ok, znamo sad gdje on živi, tako da idemo sada, šta ovdje srče, vidimo ću naći, što sam našao išto vremena, pazite gdje je tigar čak otiši, mislim da će mi tigar sad umreti, tako da ono, ok, ovdje ću postaviti, da, nemam drveta, iskoristio sam drvo za koplju i ne, beži bre! Sad bi bilo dobro da smo imali zamku, ok, umro mi je, ne, umro mi je beast, da li će, izgleda će i nas ubiti, beži bre medvedu. Beži bre, ja, mislim da smo gotovi sad, ako se zaleti na nas, mislim da smo gotovi. Ne, čekaj, moram brzo da zapalim.
da stavim u fire strelu, ok, idemo, healamo se brzo i pokušat ću nekako da oživim zver, mada čisto sumnjam da ćemo uspjeti. Beži bre, da bar imam ovaj, ok, ušli smo u vodu, valjda ne može u vodu ide nas prati, ej. Ovo je stvarno napet, stvarno sam napet sada i neću uspjeti kako do zveri da dođem. Ne, beži bre, ovaj može i u vodu da ide. Jao, pa sad će me u vodi da me skopa, gotov sam, vidi. Ajde brzo, grapple, to je to, bežimo, ok, neće stići da spasam zver, ali imam jednog, a da, ne znam da li je jači u stvari, imam jednu isto zver koja je poprilično jaka, tako da njega ću da zonem, a to je ovaj cave bear. Doduše, jeste, ja mislim, malo slabiji, ali nema veze, on mi je drugi najjači posle tigra, tako da sad šaljemo ovog da ide na ovog i ti dole ćeš da vidiš, pazi koliko je brz, ja ne verujem. Ok, pazi, iz sekunde je skinuo ovom mom helte, tako da mislim da smo gotovi, ali ok, idemo da zapalimo i nemam baš puno strela, nemam puno weapona na oružje, tako da ovo će biti teško. Pazite, moj medved već gotov, ma dali, brate, da li je moguće da je toliko jak ovaj medved. Stvarno sa tigrom nisam imao voliko problema i ne mogu da zapalim, sad moram se healat, valjda, otkud znam šta je. Ajde bre, beži dosadanci, i sad te skembam, to pogodio sam ga u glavu, malo sam ga, ja mislim, stopirao. Umrli smo. Ok, respawnali smo se i sad moram stvarno da ga ubijem. Dakle, drveta, jel imam, hardwood, imam nešto. Dakle, sad ću da pravim zamke, tamo u pećini ste vidjeli da imamo mjesta da pravimo zamke za njega. Tako da ću sad da pravim zamke i to će ga valjda spriječiti. Tako sam tigra bar ubio. Tigru je poprilično dosta skinulo, tigru su poprilično dosta zamke skinule, ali ne znam koliko će on skinuti, ovaj je stvarno jak. I pokušat ću da revivujem tigra, dobro, mogu da ga revivujem, to je ekstra. Ok, imam 16 hardwooda, moći ćemo neku zamku da sklopimo, neku malo, nije bitno. Dakle, tigar je, desi, jesi tu? Tu je tu. Tigar je tu, dakle, sad ćemo pokušati da ubijemo medveda. Nadam se da neće umreti ovaj put. Ok, ja čujem ovdje već neku dernjavu, ne znam šta je bilo, ok. Ove zamke neće spremati zato što neće ni ući ni džabe sam one dole spremio. Šta je ovo? A ovo su obično dva medveda koje se rvaju, njih nećemo dirati. Ok, ulazimo u pećinu od ovog velikog, od ove mrčine, dakle, stvarno koliki je lik, koliko je brzi, koliko je sve, znači ovo je definitivno moj favorit, sljedeća životinja. Dakle, onaj prošli je, to jest ovaj tigar jeste jak, jeste sve, ali vidite šta medved radi, medved je sila. Evo ga, pazite koliki, dobro je, healthi mu se nisu regenerisali, to sam zbojio da će biti, dakle pošaljem tigra, gdje sad zamku da napravim, kako sad ovdje zamku da napravim, ne mogu, idem brzo vamo da pravim zamke dok se tigar fajte s njima, da mislim da će ga tigar ubiti. Ok, idemo da recallujemo tigra vamo i on će sad doći vamo i sad će da se sjebe. Tigre, dođi vamo, tigre, dođi vamo, to je to, sjebao se i sad ga roka, mislim nije mu ništa pretjerano skinulo. Ajde, da li imam koplje, imam 6 komada, tako da ćemo ga sa kopljem skembati. Ok, on izgleda da beži, sad, ko je baja ovdje, nema druže. Ajde još jedno koplje, ne, ladno sam ga promašio. Ok, valjda neće pobeći, valjda se neće regenerisati, ok. Idemo, pratimo njega i upao je jednu našu zamku, možda to nije bila neka zamka, ali dobro, pomogla nam je, malo ga je sprečila. Dakle, on je bukvalno last hit zada, ja mislim, dakle, ne potvrđujem, ali mislim samo da je last hit. Tako da idemo probati ga naći, što je ovo, koliko ovo pećina ovdje. Gdje sad ja njega da nađem, ok, ovdje vidimo trag, pratići trag i čujem ga, znači ovdje, i evo ga, gotov si pička, gotov si Minđo. To je to, gotov, mora biti gotov, to je to. Ok, i sad idemo, tame, ajde, na E, to je to. Hoćemo ga jebenti, možda me pojede čovjek koliki je. Ok, hoćemo ga tameati. To je to, naš je, yes, uspjeli smo. Sad ćemo da vidimo koliko on u stvari, a da ne možemo, isto nam. Ok, pazi, droves enemy attacks in battle. Ma da li me sprdaš, dakle ovo je baš ono za borbu i za osvajanja, dakle s ovim ćemo puno toga da osvojimo još. Dakle ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, naravno ako vam se video sviđa ostavite like i ako hoćete još Far Cry ostavite taj like da dođemo isto ako do 50 lajkova i snimat ćemo i dalje, dakle neke zajebancije i tako nešto. Dakle danas smo išli u lov i uspjeli smo ovog macana da uzmemo za sebe, to je da ga pripitomimo, nismo ga lovili, ali smo ga pripitomili. Dakle, to bi bilo to još jednom i vidimo se u sljedećem klipu.